Ko je? Halo. Ko je? Halo. Čujemo vas. Malo prije je moj muž zvao pa mu niste do kraja rekli. 22.4.1923. Aha. U pitanju je zdravlje. Slušajte, Sad. Evo je ovdje karta. On ima problema sa probavom. Dobro. Kažite ako nije tačno. Jeste. Vidite zašto mene zovu čarovnjak. Što sve pogađam. Da, da, kažete. Mora da gurne prst u dupe. Da. Sredom i petkom, od 9 do 10 da drži prst u dupetu. Čekajte, sredom. Da, i proći će mu probova, a dok bude sedeo, znači ovako kako čuče, kako gurne prst u dupe, neka gleda u poster snupa. Ste razumeli? Šta je to snup? Pa snup Doggy Dog, onaj crnac. Molim? Onaj crnac, snup Doggy Dog. Pa gdje ga naći? Nađite ga, ima u svim novinama, ima na internetu, ima svuda. Nek zalepi i nek čučne i gleda u njega. I rešit će probavu. Jer Bog probave je Snoop Doggy Dog. Znači samo prst u dupe i gleda u Snoop Doggy Doga i to je to. Nema šta. Jer znate vi koliko ljudi sam ja izlečio od probave? Da li ste vi svesni? 412 milijardi ljudi sam ja izlečio od probave. Svatate? To je to.